Evo ga Vlastimir Janković, jedan iz familije Jankovića. Ja ne znam koliko ih ima, kao kod ovih u Radovanu trećeg, između 10 i 150. Kad manuš barvalo, barvalo, bahtalo, sao amala, kavoline, Amalipe. Ma znam da je Amalipe, ovaj lud. Na mangele, sao amala, kavolinele, i okola so, na mangele, šindela širde, opure, a čo bi zolo, Socorava reste tu capatine Amalipe vise na me Amalipe gluma avdive hey amala hey amala in mirovni zato što mu je Miloš. Amalipe više na ne Amalipe gluma hadive heja mala heja mala i mirom ni hemečave. Bekuta i Jelena Krleža su dobra, da, i Viki Miković za sada. Tri down, to nema pojma. Top, top, topšina, ja sam prava moć. Topčina, Marko Gačić. Nek, nek se zna da te volim ja. Top, top, topšina, ja sam prava momšina. Nek, nek, nek se zna da te volim ja. Dakle, Topčina... Koliko ste ima glasa? Dva. Dva. On za sad ima tri. Potencijalno. To ne znači da ima si... Goci još nije dala glas. Znači njemu je ovaj neki četvrti ili peti nastup, jel? Da. Daj mi lutko jednu noć pa da vidiš pravu moć. Daj mi lutko jednu noć pa da vidiš pravu moć. Daj mi samo jedan dan da ostvarim sebi san. Daj mi samo jedan dan da ostvarim san. Ajde! Top, top, topšina, ja sam prava momšina, nek, nek, nek se zna da te volim ja. Top, top, topšina, ja sam prava momšina, nek, nek, nek se zna da te volim ja. Dobro, znači ovo je opa cupa. Pa dolite da ih je pogodio u žicu. Sad ovi nemaju pojma šta se dešava, niko peva, a možda ga je neko i provalio, možda ga je neko i zna. Samo da ti pređem prak, uvek ću ti biti drag. Samo da ti pređem prak, uvek ću ti biti drag. Samo da ti priđem blizu, da ubijem ovu krizu. Samo da ti priđem blizu, da ubijem krizu. Top, top, topšina, ja sam prava momršina. Nek, nek, nek se zna da te volim ja. Top, top, topšina, ja sam prava momršina. Nek, nek, nek se zna da te volim ja. Bravo! Zabavno je barem bilo. Yes. Dobro veče, dobrodošao Vlastimire, Vlastimire Jankoviću. Vlastimir! Jeste, dobro poznat kandidat. Četiri potencijalna da, 20 godina, je li toliko? Tako je, pre svega dobro veče svima. Jesi i ti Lidina familija, majke ti? Naravno. Nego šta je? Lidija mi je sestra. Bravo. Sestra mu je. I pozdravljam je. Familijarno ste muzikalni, bravo.
Hvala. Ali najinteresantnije sad od svega što Goca se okrenula prema meni i kaže: pogledaj, četiri da su dali. A mi si rekao, isprepadali si i svi dali. Pa kako ne bre, pa on je sa Topčinom pogodio Jelenu glavu. Ona obožava taj žanr. Pa kako? Jel vam dobro? Jel vam dobro? Pa nekad je dobro, nekad nam nije prpa dobro. Prpa uhvatila malo pre, pa si da, se jeste, sad malo... Da, jeste, da, ustali smo se ovdje i to je to. Ali sad smo dobro i sve. Smete se duhoviti na silu, ali neće da, to baš na silu. Da, jeste. Ne može da bude. Tako je, tako je. Dobro, ajde, Topčine, da vas čujemo sada. Momčine. Ali sve u redu, nego, Marija, ti si na kraju dala da. Jesam, znaš zašto? Zašto? E, sad mi interesuje to, baš, ajde. Meni se sviđa što je on, ako ništa drugo, nisi pevao loše, ali pevao si ovu drugu pesmu koju prvo niko nije pevao, koliko ja znam ove 2-3 godine. Ne. I toliko je pesma cool i smešna i zabavna i vesela i bizarna i dobra i sve pričaš? U isto vreme za drugu, da se to meni svidjelo. Ja nisam znala da ta pesma stvarno postoji. Mislim, to pevao nekada... svog kraljice moja Pogačić. Jagodice. Ni boginjo, boginjo. Boginjo, da. Ikona. Ikona. Pardon. Nastavi tako da me bodriš. Izvijek. Ništa od ikona. To se meni svidjelo. Dobro si bilo. Ali ikona. Mislim da su ti obe pesme bile niske. Jako niske. Da, verovatno si išao na siguricu. Zato postoje mentori. Da, okej. Okay, zato, da. E, samo jednu stvar. Kad si pevao prvu pesmu, Jelena ti je prva dala da. Bilo je prelepo. Da, odmah ti je dala da. Ali kad si počela da pevaš Topčinu, ona nije znala šta da radi. Nisam znala da li je moguće da se to dešava. Zašto? Ali Marija mi je objasnila to pravo. Pesma na jedan strašan način, pesma je jako zabavna, a u stvari muzika i treba to da bude. Da nas zabavi, da nas pokrene. Apsolutno što se mene tiče, da. Da, bravo. Inače, pesma Topčina, da kažem, ima 20 miliona pregleda. Tako je. Nema, to je narod, tako to su ljudi. Da, Topčine, da. Ovo ono, rokanje i to ba. Tako je. Topčine. Dobro, ajde. Ne, ali meni je smeh. A to je meni fascinantno. Dobro, da čujemo. Ajde ti što tražiš nove štikle i cipele. Nove štiklice, da. Sve sam ove pomila. Izvini, Viki, a stvarno bi mogao da nam uzmeš fotelje sad, šalu na stranu nove. Užasne su. I neki topli obrok, molim te, veganski. Ne, štiklice stvarno su jako loše fotelje. I štiklice i cipelice. Nema problema. Ne mogu da vam uzmem za naredne dve emisije. Dobro. Jer može od drugog kruga da imamo nove fotelje. Dobit ćete lepe, udobne fotelje. Onakve baš kakve zaslužuješ. Ali nemoj da se šališ. Ne, ovo. Ne, kakve zaslužujemo, evo, gospodin, već vidim. Da, gospodin Barbuzan je ovo čuo, on to nabavlja. Lepe, udobne fotelje, ostavi smo koske ovdje i život. Može. Molim vas, hvala. Može. A čekaj, ali u redu. Hoćete s točkićima ili bez točkića? Sa točkićima. Topli obrok. Ne. Ne želim više da gledam ubijene nogice, njuškice, vire iz lonaca. Neću, bre, hoću vegansku hranu za mene. Neću da plaćam više. Dobro, a cipelice? Nemojte da preterujete. Samo jednu stvar. Asfaltirana ova. Samo jednu stvar. Kaži mi, Jelena, jednu stvar. Koje tašne nosiš? Evo, ova je, na primjer, od platna, predivno. Dobro, a nosiš ti možda tašne Louis Vuitton, Hermes. Da. Jel nosiš od ubijenih životinja tašne? Tako je. Zašto nosiš tašne? Tako je, to je ono što ja imam i bunde, ja sam jela meso. Da, ali, pošto mi nismo primati životinje, imamo na jednom višem intelektualnom stupnju smo životinja, mi moramo šta? Da se prilagođavamo evoluciji, inteligenciji, tako dalje. Da li hoćeš? Pa smo neko ko se sa saznanjima i sazrevanjem menja. Tako je. Menja. Ja sam počela da kupujem dizajnere koji isključivo koriste eko krzno, eko kožu i prestala sam vegani. Da jedem bravo. Meso. Bravo. Koji su vegani. A možeš ove tašne meni da pokloniš ako ti ne trebaju više? Šta da one, mislim, traže tamo... Mogu, ja sam htjela sve to da spalim. Nemoj, molim te. A šta će tebi sala ženska torba? Pa kako bre, imam ja žensku čeljad u kući, nemojte, molim vas. Tačno. Mislim, nemoj ti. A možemo neku tašnu da poklonimo, recimo, i gospođa Novki. Što ne bi gospođa Novka išla sa Louis Vuittonom? Yes. Da. Je li tako? Životinski. Pa Louis Vuitton nema baš kožne. Gospođi Novki ću ja sledeću emisiju doneti. Jednu. Znači sutra. Louis Vuitton tašno, to jest sutra. Tako. Eto, gospođa Novka, šta ste dobili, vidite? Da pokažem da mi ta koža od Louis Vuittona ništa ja ne zna. Ali ja protestujem.
Ja protestujem protiv toga. Ne možeš da protestuješ. Jer gospođa Novka nije zaslužila tu taštu zato što je izmislila rečenicu da imam rezervni žiri. To ste gospođa Novka izmislili, a oni su onda napustili ovde. I sada će Novka da dobije tašnu modnog kreatora koji se zove Georges Bizar. Lično ću vam to doneti sutra, odnosno u sledeću emisiju. Georges Bizar, on je fenomenalan. Jeste čuli za njega? Nikad. Jeste čuli za to? Nikad mi nismo čuli. Žena je čula. Pa nije ni Viki čula, a ne gospođa Novka. Ne, Georges Bizar je jedan, on će promeniti sve. A jesi čula za Pericu Gulu? Ne. Izvini, Viki, povlačim reč malo pre. Dobro si pitala. Ne znaš ko je Perica Gula? Ako ne znaš ko je Perica Gula, to je legendarni harmonikaš muzičar. I onda, brate, jako je upitno Perica Gula je napravio pesmu Top Top Topčina. Jel' tako? Ajmo jedan aplauz, molim vas. Ne znam ko je napravio, Nikica. Da, Gula je napravio. Gula, bravo. U pesmu. Perica Gula, harmonikaš iz Subotice. Tako je. Subotice. Pokojni. Pokojni sada već. Pokojni, naravno, to je legenda. Harmonikaška legenda. Dobro, Viki, da ili ne kad je u pitanju... Da, sad si se popravio, sad si super. Tako je, tako je. Bravo. Ja bih voleo da uzmeš Jelenu, majke mi. Mislim, još malo, još ima tu i Marija i ovo ono. I kad budeš došao na onu, na mentorstvo, znaš, isto tako raspali neku topčinu. Čisto onako da je malo edukuješ sa tom novom, novokompanom, odnosno lepom našom narodnom muzikom. Niko nije reagovao na te budalaštine koje si sada izgovorio. Neka, neka. Reagovat ćeš ti. Na lepom. Marija, da ili ne? Čekaj, imaš ti ovde još nekog člana. Imaš ti nekog člana žirija ovde koji je dao? Da, ne vidiš. Evo ja ga. Čekaj, polako pita Marija. Evo Viki želi. Viki ga želi, Viki ga želi. Čekaj, polako samo, Marija, da ili ne? Znaš šta, Vlastimire, kada malo bolje razmisliš? I ja te želim. Ti si potreban da broj 30 treba da se zaokružiš. Ne, nego si ti pre par godina, meni, ako se ljudi sećaju, te incidentne emisije... Isto nešto rekao, zapravo poslao mi poruku pre nego je bilo snimanje njegove emisije, da ga pustim i da mu dam glas, a da će onda mi se oduži. Mislim da je sad pravo vreme. Znači, ja meni, ti meni. Šta god to značilo? A? Odužio se nisi. Pa možda. Šalim se. Idi kod Viki, imam ja... Ma čekaj, što Viki, pa Jelena je dala. Jelena ga je stavljala. Da ili ne? Pa Jana nije rekla. Ana je ne. Šta si ti... Marija odustala? Pa stisni onda to. Da ili ne, da ili ne, da ili ne. Da. Od 4-3. Viki dobiraš. Si čuo? Viki je super. Neću s tobom da imam probleme. Mito, korupcija, ovo ono, ćevapi, pljaskavice, jagnje, prasito. Molim te, izaberi Jelenu, pa to mi je do... Ne, Viki je stvarno dobar kandidat. Šalo na stranu, bire ono što, nemam pojma, misliš da je za tebe i za tvoju muziku dobro. Ajde. Znači, Bosanca. Pošto on voli to. Čekaj, polako, Vlastimire. Gde se nećkaš? Kaži samo gde se nećkaš. Pa kad je već ovako otvoreno, može i da priča. Pa to... Pa ne znam, evo ovako, ja mislim da ovde u ovom studiju imamo najkompetentniji žiri u Evropi, tako da koga god da izaberem ne bih pogrešio. Tačno. To ti misliš. To si čuo. To on misli. To si upravo. Ali imaš i rezervni žiri, on će ti od sledećeg kruga biti ovdje. Tako da tu već nagarantujemo šta će biti, ali oni će dati sve od sebe da upravi gledanost. A neće on biti tu, Jelena, sledeći put. Kako neće? U drugom krugu, ali sada ko da bere tomo. Viki je rekla da te baš želi. Uzmi Viki, taški, ovo na topčine, momčine, Čekaj. A što si dala da? Što si misliš? Nemoj, biraj ti šta ti misliš da treba. Ne može, Mara. Mogu ja sve? Ja mogu sve, ali jedno ne. A ja hoću Viki Miljković. Eto, bravo. Bravo. Dobro. Super, Vlastimire. Evo, poslušao si žiri. Super je Viki za tebe. Ne, ne, dobro si izabrao. Dobro si izabrao, veruj mi. Ej, kad te Taški i Viki spreme, vidit ćeš. A da, bre, Kotlić, Topčina, idemo... Ej, morat ću da te pozovem sljedeći put na Kotlić. Ali veganski Kotlić za tebe. Ja želim.
stvarno ja veganske kotlete. Ja savršeno pravim. To treba slikati. Posnu hranu, a to je i veganska hrana. Božanska. I sledeći put ćemo kuvamo. Svinja, ja već zovemo Jelenu. To je svinja ili jagnje koji su se hranili da. Samo travama. Ne. Da, i želim da vidim Jelenu Karleušu u cipelama sa eko kožom, molim te, i to bi volio, ili platnenim. Naravno, nekim. Ona i ja želim da proba naš kolo kotlić. Oko tog kotlića u tako tim cipelama. Dobro, može. Vlastimire, zdravo. Hvala lepo svima. Hvala lepo tebi, zdravo, kako se on to fino i zahvalio i pohvalio žiri i odjavio. Sve je naučio Vlastimir sa samo 20 godina. I još kako peva. Odlično, svaka čast. Ajmo da nastavimo brže dok nam se žiri ne predomisli i ode na njihovo mesto. Thank you.